Vuk Nikolić, supervizor ovog turnira. Mi smo tamo na otvaranju razgovarali. Prošlo je nekoliko dana, turnir polako ulazi u onaj deo kada je neizvesnost sve veća. Pa ću vas naravno prvo pitati za ono zašto vi odgovarate za regularnost. Pa nezgodno je reći, ako ja odgovaram za regularnost, onda je regularno sve. Ne, u onom smislu da ocenjujete regularnost. Ne, za sada je sve zaista bilo bez problema. Postoje neki problem na koje mi ne možemo da utičemo, malo je vruće. To je vreme. Ali još uvijek smo u okvirima pravila, tako da, nažalost, ove devojke moraju da budu profesionalne i da izguraju to. Isto je obema devojkama. Što se tiče ostalih stvari, nemamo nikakve probleme i ulazimo u taj ozbiljni deo turnira, kada i nama sudijama potrebna veća koncentracija, a i samim igračicama. Mislim da nećemo imati nikakvih problema ni organizacione prirode, znači mi sa organizatorima, niti sa igračicama, mislim da sve ide u dobrom pravcu. Upravo to, kada sam pitao za regularnost, pitao sam za vašu ocenu, da li ispunjavamo sve ono što je potrebno? Ja odgovor na to pitanje nikada ne dajem medijima. Ono što imam, ja kažem direktoru turnira, s obzirom da nismo trenutno ni u kakvom problemu, znači da, kao što ste rekli, idemo u dobrom pravcu. Ajmo, ako možete, makar o tome malo, kakva je situacija, kako ocenjujete kvalitet? Vi ste ovde, ovo je treća godina, gde smo u odnosu na ranije turnire po kvalitetu, po igračicama, po favoritima? Ove godine je bilo nešto manje igračica u kvalifikacijama, što ne mora da znači da ima nikakve veze sa Pirotom, nego jednostavno broj turnira u okruženju je dosta veliki. Ovih turnira ima puno u ovoj nedelji i igračice iz susednih zemalja su se verovatno odlučile da igraju na nekih turnirima koje su njima geografski bliže. Kao što su gotovo sve naše igračice koje postoje došle ovde da igraju, tako pretpostavljam su Bugarke, neke ostale na turnirima u Bugarskoj, Hrvatice kod njih i tako dalje. Dakle, to nema veze sa samom organizacijom turnira ili sa bilo čim takvim, sa gostoprimstvom ili ne. To je jednostavno, nekad se desi da je pun žep, nekad se desi da nije. Što se tiče same tehničke organizacije turnira, kao što sam rekao pre neki dan, veliki kvalitet ovog turnira je to nešto što nemate na mnogim turnirima, bez obzira sa koliko novci, koliki su budžeti uloženi u organizaciju nekog turnira. A ja u principu najmanje sudim ovakve turnire, licenca mi dozvoljava da sudim neke daleko turnira, daleko više kategorije. Ukoliko nemate tim ljudi koji je spreman da se trudi, što neretko i ne možete novcem da platite, onda vi nemate bog zna kakav turnir. Jer na turniru ipak najbitnije su igračice, ili igrači, ukoliko naravno muški turnir. Da. I uslovi koji se njima ponude, a ono što je najbitnije, to je kakav je teren, kako je sređivanje terena i tako dalje, to je praktično merilo po kojem mi ocenjamo turnir. Sve ostalo su neke propratne, ne toliko značajne manifestacije. Ovde smo došli na potpuno pripremljene terene, znači mi ne možemo sada od tenis kluba Pirot napraviti Roland Garros, niti to ikome cilj ne napravimo, ali sve što je moglo da se uradi ovde je urađeno. Igračice nemaju za ovih koliko, 5-6 dana do sada, ni jednu jedinu zamerku na kvalitet i na način održavanja terena, što je ogroman plus za svaki turnir. To naravno se ne postiže, kao što sam već rekao, novcem, nego entuzijazmom ljudi koji su uključeni u to. Ovde imamo manje više istu ekipu ljudi već treću godinu ovde i ti ljudi rade svaki dan od 8 ujutru dok ne smrkne praktično, sređujući teren za naredni dan. U ovim vrućinama to je ogroman napor i to je ogroman trud koji se ulaže sa njihove strane. To su neke stvari, u pozorištu bi rekli, iza kulisa, koje obični gledalci ne vide i posetioci koji dođu da odgledaju meč, pa neretko i odu zato što im je previše vruće. Ti ljudi rade tu po 12-13 sati dnevno sa istim elanom kao i u 9 ujutru. I to je velika vrednost ovog turnira. Dakle, položili smo sve ispite, čekamo futures broj 4. Ja vam želim da ga održite i naredne godine.